Poštovani gospodine predsedniče, uvaženi prijatelju, gospodine Aleksandre van der Bellen, velika mi je čast što ste danas u poseti Srbiji. Smatram to privilegijom za našu zemlju, važnim događajem za našu zemlju, a naravno i poslednja dva navrata kada sam sa vama razgovarao u Austriji, u Beču i u Albahu, imao sam mnogo toga da naučim i siguran sam da ću danas, tokom dana, još mnogo toga moći da naučim i da nešto dobro za svoju zemlju učinim dodatno u budućnosti. Želim da kažem da Austriju doživljavamo kao istinskog i iskrenog prijatelja. Imamo dobre odnose, partnerske odnose. Austrija je jedna od zemalja koja uvek podržava Srbiju na njenom evropskom putu. Mi smo Austriji, predsedniku van der Bellenu, po tom pitanju veoma zahvalni. Austrija je jedna od zemalja za koju mi možemo da kažemo da je u vrhu najznačajnijih investitora u našu zemlju. Ono što je za nas oko 20.000 ljudi austrijske kompanije zapošljavaju u Srbiji. Ono što je za nas od velikog izuzetnog značaja činjenica da u poslednjim anketama 89% austrijskih kompanija koje su ulagale u Srbiju reinvestirale bi u našu zemlju. Hvala im na tom poverenju, ali to znači da smo se pokazali kao dobri, pristojni domaćini, ali da sam siguran da još toga možemo mnogo da uradimo, to sam takođe uveren. Za nas je veoma važno da uvećavamo trgovinsku razmenu. U 2017. je ona drastično uvećana. U 2018. je takođe povećanje naše trgovinske razmene. U 2018. prvi put ćemo preći 1 milijardu evra trgovinske razmene sa Austrijom. Naš izvoz nije mali, veliki je, ali je i dalje uvoz veći, i dalje imamo trgovinski deficit, ali verujem da sa daljim dolaskom austrijskih kompanija, koje naravno najviše izvoze u Austriju, Nemačku i druge zemlje Evropske unije, da će se i to pitanje rešavati. Posebno sam zahvalan predsedniku van der Bellenu, koji je uvek podržavao podršku i pomoć koju nam i Privredna komora Austrije, gospodin Leitner i mnogi drugi koji su pružali Srbiji na nivou dualnog obrazovanja. To je za nas od izuzetnog značaja i to je jedan od razloga promene stanja i svesti preduzetničkog duha u našoj zemlji, koje doprinosi boljem, bržem i uvećanom ekonomskom rastu. Naravno, mi smo razgovarali i o drugim ključnim političkim pitanjima. Nisam slučajno rekao da sam uvek mnogo toga o toleranciji, trpeljivosti, strpljenju, mnogim drugim vrednostima mogao da naučim od predsednika van der Bellena. Razgovarali smo o odnosima između Beograda i Prištine, ili kako bi to naši gosti rekli, Srbije i Kosova. Za nas je to, naravno, drugačije i po tom pitanju imamo drugačije stavove i pozicije. Ali ono što sam obavestio našeg prijatelja, to je da smo uvek spremni da razgovaramo, da imamo otvoreni dijalog o ključnim pitanjima, ali da je potrebno da dođe do kompromisnog rešenja, a da rešenje ne može da bude takvo da Srbi izgube sve, da nemaju ništa, a da neki drugi dobiju sve. Ako je rešenje, ono mora da bude kompromisno. Za to ćemo se boriti, za to ćemo se zalagati. Da li ćemo u tome uspeti, nije samo na nama. Predsednik van der Bellen je rekao ono što uvek i svuda govori. Oni su srećni, oni su zadovoljni zbog napretka Srbije na polju ekonomskog razvoja. Vide Srbiju kao iskrenog prijatelja. Ima i veliki broj Srba u Austriji. Mi smo računali negde 5. i 6. grad po veličini. Srpski grad po veličini je Beč, tako da je i to važno za naše odnose i imamo mnogo ljudi koji žive u Austriji, u različitim delovima Austrije, koji
i Srbiju i Austriju doživljavaju kao svoju domovinu i oni predstavljaju most između naših dve zemalja. I ono što je predsednik van der Bellen rekao, to je da je jasno da Evropska unija već ima određene probleme unutar teritorija svojih članica i da oni takve probleme ne mogu da uvoze i zato je jedan od uslova, što za nas nije nikakva novost, dakle taj da Srbi i Albanci reše svoje probleme, da Beograd i Priština reše svoje probleme i to je jedan od uslova da Srbija postane članica Evropske unije. Hoćemo li mi u tome uspeti, uprkos volji koju pokazujemo za kompromisnim rešenjem, to ne može niko da garantuje, ali da ćemo pokušati, da ćemo da se borimo za kompromisno rešenje, rekao sam da to svakako hoćemo. Veoma sam zahvalan predsedniku van der Bellenu na svakoj vrsti podrške, na tome što smo danas mogli da otvoreno da razgovaramo i o migrantima i o migrantskom pitanju koje je iz Austrije u Evropu od velikog značaja. Rekao sam da će Srbija pomoći po tom pitanju na civilizovan način, pokazujući solidarnost prema migrantima, brinući o njima i njihovim porodicama, ali da će takođe pomagati u zaštiti od Evrope i Austrije i drugih zemalja od nekontrolisanog ulaska migranata na teritoriju starog kontinenta. Još jedan put veliko hvala na poseti. Dobrodošli u Beograd. Imali smo kratko, malo vremena i da razgovaramo o istoriji, o onome kroz šta su Srbi i Austrijanci zajedno prošli. Ja sam rekao, pošto sve nekako se vezuje za 914. mali broj ljudi zna da smo umeli da se ponašamo istorijski odgovorno, setili bismo se pre svega 1908. godine. Ne znam da li znate vi novinari, ali 1908. su bile najveće demonstracije u Beogradu i Srbiji. Bilo je, kažu, oko 6 ili 7 puta više ljudi nego na sledećim najvećim demonstracijama u Beogradu i kada održano. I kada su bukvalno svi ljudi izašli napolje, to je kada je izvršena aneksija Bosne i Hercegovine. I Srbi su tada želeli da uđu u rat sa Austrijom, ali zahvaljujući jednom pismu, pametnom pismu Stojana Novakovića, mi nismo ušli u taj sukob. Na dve stranice jedno fantastične reči je birao i razumeo kako da govori o budućnosti. Da smo pouke ili izvukli pametne zaključke iz toga 908. drugačije bi bilo 914. Ovako čini mi se da se do danas nismo demografski i nacionalno oporavili od muka koje su nas zadesile u Prvom i u Drugom svetskom ratu. Još jedan put dobrodošli, dragi prijatelju. Želim vam da se ovde u Beogradu i Srbiji osjećate kao kod svoje kuće, baš onako kako se veliki broj Srba, svi mi kako se osjećamo kada dođemo u Beč i Austriju, i nadam se da ćete češće dolaziti u našu zemlju. Hvala još jedan put. Hvala predsjedniče. Savezni predsjednik Republike Austrije, gospodin Aleksandar van der Bellen. Ich bitte Sie. Sehr geehrter Herr Präsident, lieber Alexander. Gospodine predsjedniče, dragi Aleksandre, dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo što sam dobio poziv da dođem u Beograd i priliku da ovde razgovaram sa predsjednikom Vučićem i da nastavim razgovore. I to ne samo sa šefom države, nego i sa drugim članovima vlade Republike Srbije. Nas dvojica smo već u Beču u februaru imali prilike da razgovaramo i sećam se naših razgovora vrlo rado i onih u Alpahu na Evropskom forumu krajem avgusta ove godine. Mogu se samo složiti da su odnosi između Austrije i Srbije izuzetno duboki i dobri, da su u pitanju prijateljske države. To se ispoljava ne samo, ali i u privrednom pogledu. Imamo veoma bliske trgovinske odnose između Austrije i Srbije. I Austrija je već godinama jedan od najvećih stranih ulagača u Srbiji.
raduje me što i ovdje, a i u drugim zemljama mogu da ustanovim da austrijske firme dolaze i ostaju ovdje, da njihov cilj nije hit and run, odnosno brza dobit, nego da su došli i da namaravaju da ostanu ovdje. Veoma me raduje što sada sa sobom imamo jednu veću delegaciju, kao i privrednu delegaciju, menadžere, zainteresovane kompanije, ali isto tako imamo veću delegaciju u oblasti kulture i u oblasti nauke. Gospodin predsjednik Vučić je već pomenuo da, tako reći, ljudski i lični odnosi između Austrije i Srbije, a što se tiče Austrije, možemo reći naročito između Beča i Beograda, jesu veoma bliski zbog velike srpske manjine ili, da kažemo, manjine koja možda, jer ne znam tačne podatke, pretežno već ima državljanstvo Republike Austrije, ali je vremenom došla iz Srbije. Kao što znate, Austrija u ovom trenutku predsedava Savetom Evropske unije i bilo mi je važno da u tom periodu za vrijeme austrijskog predsedavanja posjetim Srbiju i da time još jednom istaknem poseban odnos među našim dvema zemljama. Sasvim je jasno i nadam se da je i očigledno da Austrija podržava put Srbije u Evropsku uniju, da ga podržava svim srcem i možda je i poseta upravo u ovom trenutku još jedan mali dokaz toga. Kada pogledamo privredne podatke iz Srbije, očigledno je da s te strane Evropska unija i trenutni kandidati za pridruženje prikazuju privredno okruženje Srbije i što se tiče uvoza i izvoza. I raduje me, mislim da to nije tajna, što predsjednik Vučić i sveukupno vlada treba da dobiju i priznanje i poštovanje za nastojanja koja su do sada već izvršili. Samo ću se prisjetiti nekih reformi u oblasti privrede, gdje smo čak mi u Austriji sa dozom ljubomore gledali na te podatke. Srbija ima daleko veći rast u posljednje vrijeme. Srbija uspjeva da brže umanji takozvanu kvotu dugova. Sve ukupno je Srbija među trenutnim kandidatima za pristup Evropskoj uniji u vodećoj poziciji. Smatram da je prikladno da uskoro, a mislim da će odgovarajuća prilika biti na samitu Evropske unije u decembru, da se otvore nova pregovaračka poglavlja između Srbije i Evropske unije. Svi znamo da obe strane moraju da ispune svoj takozvani domaći zadatak. Ich betone beide Seiten. Ich bitte um Verständnis dafür. I molim za razumijevanje za to da Unija mora da insistira na tome da otvorena bilateralna pitanja, naime pitanja granica, moraju da budu razjašnjena prije definitivnog pristupa. Molim da se to ne tumači tako da Unija ima posebne brige ili zadršku zbog Srbije i Kosova, odnosno Beograda i Prištine, već je Unija jednostavno dva puta imala iskustva koja ne bi želela da ponovi treći put. Prvi slučaj je bio Kipar, otvorena granica između dominantno grčkog i dominantno turskog dela, a drugi slučaj je bio konflikt između Slovenije i Hrvatske što se tiče izlaza na Jadransko more. U tom smislu je preovlađujuće mišljenje u ovom trenutku da otvorena granična pitanja treba da budu rešena pre pristupa.
Ich glaube, dass Präsident Vučić ernsthaft an dieser Frage arbeitet ozbiljno radi na ovom pitanju i da je zainteresovan da se ovde omogući jedno smisleno rešenje. A takođe sam u svojim razgovorima sa gospođom Mogherini stekao utisak da i ona to od sveg srca podržava. To znači... Wenn es eine einvernehmliche Lösung zwischen beiden Seiten gibt, dann wird die Union postoji neko saglasno rešenje između obe strane, onda će svi učesnici, Europska unija, Sjedinjene države, direktni i indirektni učesnici, vrlo blagonaklono ispitati to moguće rešenje. Sve ukupno, još jednom, najsrdačnije hvala na pozivu. Veoma rado smo došli ovamo. Doslovno ću shvatiti ovo što je predsednik Vučić rekao malo pre, da smo u svakom trenutku dobrodošli ovde. Već se radujem sledećoj poseti. Beograd važi za veoma zanimljiv i veoma živ grad. To sam čuo i svih okolnih država. So etwas kann man ja nicht schon beim ersten Mal. A tako nešto ne može da se iskusi prvom prilikom, za to je potrebno malo više poznavanja i zbog toga sam namerio da moja supruga i ja steknemo takvo poznavanje.